مات تروح بيها وتدرع هراني هراني تبى شويكم تهراني قال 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 Dotio se, a bio je on već zahiro. Kad je sifa ti se malo krhne se i greš. Sad ovu borbu, ovu sila. Zoran je se pogo i ako izgubio. I ako izgubio, gledaj šta radiš. Bila vi tu ona je zlata. Duška krvava. Koji je Sokolijojce Zolja? Koji je Šalkin sad? Lijevi. Od Sokolijojce sad. Piđu za vodom, sa ovim gonim. Ona je gore igrat dosta ima. Ja ovako mogu dosta da izgledam. Znači vi, tako? Ne mogu ja meni da tu živi, ti da sporo znamo gore. Gdje si pe to? Dobra borba, Zola, ne smije izgubit, Zola, tu izgubi, jebem ti, Zoli. Teži je, bolji rok. Pa real, real je, od napred kad bi izgubio u zapravo. Zulu! Hajde! Zulu! Jel tako? Ne bi obolio znakom na mi, a vi se hajde zroj. To obolio. Zolju, koji je tvoj? Ovo je vam. Pobjeh i boba. Zodajmo, ako pobjeh, ako izgubiš. Mi se ne stane da obolio. Hajde, isto vidio za izbacivanje gore gola. Mora ako riješi da iskoči. Samo 50 kila je moj bio teži kad sam ga prodao, on bio junac, znači, i ništa mu ne mere. Zavaljuje ga, a onog prodajem ljudi došli. Ja opustim junca, hoće junac, nadal svi ljudi, daj ti, nema junca. Ne prodaje, nećemo mi kaj garonje, daj nam junca. Pa ne vidio ovdje, što stavim. Pa zato ne! Pa zato ne! Tu najmanje 20 minuta će biti borbi. Već je 10. Još 10 dolja mora. Aj dolja! Mali, gdje ste vam grize na? Neće zlatnija da pušu. Dolja, zato je tri su liko osjetio da je onaj. Daj teži voda. Samo da nije zlatnije u početku da ne popraši bilo visoko. Ne udara ako ja tekstem, udaj. Udara djavola, ja mislim da prijatkujem rug. Redi evo koride. A mire, redi koride, ova borba. Udara.
Ajde! Ne daj! Dori! Verijem ga, idemo vidite ljudi. Nije, Jel milje, jel eura, 4000 eura. Pa bara, vidjet ćemo i dođem u serijak. Evo šta.